Nije dan, sat, ni minut, sekund je bio dovoljan da zaboravim ko sam, šta sam, gde se stvarno nalazim. Ti sedeo si s dve, tri, a gledaš gde je četvrta. I deset njih da imaš, tebi bi bila posljednja. Koja je normalna, kad ti se približi, da čujem svoj bogatstvo sveta, ako goli. Laži bi mu sama, slađim od šećera. Važno šta misliš, stvarno mene zanima. S koliko njih si bio i koja ti je najbolja? Ja gledam te u oči i sada jasno mi je sve. Još jedna sam u nizu, što zaboravit ćeš je. Thank you.